Dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ću vam pokazati 5 mojih omiljenih proizvoda od šminke i mogu vam pokazati, tornirat ću vam koji skuplji, koji valjaju, koji ne valjaju. I prije svega, neke djevojčice, da, pitali su me kada bi se oni trebali početi šminkati, ja sam im odgovorila, kao što ću sad reći, da znate da bi se trebali početi šminkati kada vam što dođe instinkt, jer možda neko ne voli šminku, jer se prisilno šminka, tako da baš ne bi to trebalo biti lijepo, ni dobro. Glavno kada vam dođe instinkt za šminkanje i kada vi to stvarno s mozgom želite da to radite, onda počnete to raditi. Jer, kao ću vam reći, sve se nauči, može se naučiti sa voljom i radom, a ono što ne želite, ja vam to ne mogu pomoći. I sve ovo što kao sa šminkam, ja inače sam ostavljen u videima ruž. Tako da, eto, ja se inače ne šminkam, jedino za slike na Instagramu. Tako da ćete me zapratiti, Pamelica sa 3A i 2 dolje crte. Tako da će biti tu dole, tu će biti Instagram, tako da me zapratite kroz cijeli video će pisati. I uglavnom, najbolje vam da štite za svoju kožu, što manje da se šminkate, jer svaki dan nanošenje šminke to vam kožu stari i koža vam postane ružna, tako da nemojte to raditi. Šminkajte se kad su neke zabave, vjenčanja, proslave, rođendane, ne znam, tako. I kad izlazite negdje, ali nemojte konstantno kad ste u kući i bilo gdje da se, znači kada ste u kući, kada ne idete nigdje, da se šminkate, tako da, ili do dućana, ne, jer uništit ćete lice i to nije baš lijepo. I da, prije svega, da vas pitam, prije svega lajkujte video, ako želite da napravim moja reakcija na Anđelu i Nađu i baku prase, jer je sad to ono kao reći, jer moram iznijeti svoje mišljenje, sam takva osoba, da iznesem svoje mišljenje o svemu tome i tako da, eto, ja ću iznijeti mišljenje, a vi napišite li vi želite da ja iznesem sve mišljenje, tako da, eto. Sad ću vam pokazat prvi proizvod, tako da ćemo ići u video, prvi proizvod je ovaj primer od Catrice, Prime and Fine. Uglavnom ima matte finish, on izgleda ovako. Tako da, eto, imate i u narančastoj, ne u narančastoj, u rozo i zelenoj. Zelena je za crvenolo, a roza je za, ja mislim, neke bubuljice. Točno ne znam, ali ja sam uzela ovaj bijeli, jer ima, bilo je samo njega, nije bilo zelenoga i toga. Tako da, on je meni jako dobar i nisam se pokajala što sam ga kupila, jer je stvarno primer ko primer jako, jako dobar. Savjetujem njega da kupite, jer nemojte druge kupovati, jer ako već ne valjaju. Dalje ću vam pokazati dva pudera, jedan sa skuplje strane, drugi s jeftinije, ali potpuno isti. Znači, imamo Essential Soft Touch Moisture Makeup 04 Matte Ivory 16 grama. On je za ovako. Imate i drugi nijansama, naćete 100% svoju boju. Tako da, on je u staklenovoj teglici ili tila bočici, koja se može razbiti, tako da nemojte da vam se razbije, jer ono, ne baš bilo dobro. Imamo ovdje puder koji je ovako u kručem stanju nego od L'Oreala. Jako ima lijepu pokrivnu moć i jako se dobro blenda. Imamo i L'Oreal Paris True Match puder koji je na pumpicu. Imate i razne nijanse njega, tako da inače ja miješam ove dvije nijanse da bi dobila svoju i da bi dobila tu teksturu koja meni odgovara. To, u tome sam se našla da mogu te mi dvije miješati da dobijem svoju, jer ne volim pretečno, ne volim pre kruto, tako da kada pomiješam ovo dvoje, dobijem ono što želim, tako da. Eto, dalje ću vam pokazati bronzere. Imate od Benefita Hoola bronzer, on je jako dobar, kao što sam čula na YouTube-u, pošto ga svi hvale. A ja imam ovaj Essential, znači Sun Club Matte Bronzing Powder. I miriše na kokos, jer ja obožavam kokos. Uglavnom, kutija izgleda ovako. Meni su svi, ali mogući svi esencovi poklopci pukli. Ja ne znam zašto, jer to
od kvalitete pakiranja, ali ne znam stvarno. Uglavnom, ovo je 02 Sunny. On izgleda kako sunce, možete vidjeti, možda ne. Ja njega već koristim od kad sam se počela šminkat i koristila sam kad sam išla u školu. Znači, non stop, znači konstantno. Tako da, eto, sanjite njega da kupite jer ga ima stvarno 15 grama i ima ga dosta, a dosta i dobro reći, imate ga dosta vremena jer ne možete ga baš tako lako potrošiti. Dalje ću vam pokazati highlightere. Imam jedan koji je izašao iz prodaje i on je stvarno vrhunski highlighter. I ovaj novi, ne znam, meni je ovaj stari bio bolji. Ovo je 10 Bia Unicorn Pristink Remover Glow Highlighter. Ima 10 grama, znači pakiranje izgleda ovako, kao što sam rekla, sve mi puklo. Glavno ne vidi se više ništa piše. Highlighter izgleda ovako, točnije bio je u dugine boje, ali meni je to palo na pod i sve se razbilo, tako da, eto. Ja ću vam sad pokazati kako highlighter izgleda, znači highlighter izgleda ovako. Highlighter je meni ovaj, znači ono srebreno, grozo, ne znam ko bi rekla. Znači highlighter je ovaj život, jer toliko je lijep da se ja doslovno zaljubila u njega, jer ono, pa toliko božan highlighter, više nego rumenilo. Rumenilo čak i ne koristi, a ima ih kar za to, tako da ne volim rumenilo ni highlighter. Ovaj novi je Glow Like Mermaid Highlighter, znači, kako ću vam pokazati pakiranje, znači piše vam to tu. I unutra ovo izgleda ovako kao sirenine ljuskice. Ljuskice izgleda ovako. I sve ove ljuskice pomiješate zajedno da bi dobili highlighter koji vam odgovara. A highlighter je ovo prvi, a ovo je drugi. Znači evo, to je drugi highlighter, ja ne znam, vi napišite koji vam je ljepši, meni je ljepši prvi nego drugi, tako da. Ali, sve u svemu, imam zamjenu, znači kad potrošim prvi, da imam zamjenu za ovaj drugi. Tako da, eto, pošto više nemate kupiti ovoga prvoga, imate kupiti ovoga drugoga, tako da, eto. Dalje imamo Essence maskaru i Maybelline maskaru, potpuno su iste i što je najbitnije, ne grudaju trepavice niti slipe, da one izgledaju toliko gatljivo da... Oh god, užas, ja se to ježi i pogotovo ne grudice kad sam trepavice. Ne znam kome je to gadljivo, meni je to gadljivo, totalno gadljivo, jer... Užas! Fuj! Prvo ću vam pokazati Essence-ovu Lush Princess maskaru, koja je vrhunska maskara i ja nju obožavam. Maskara izgleda ovako. Maskara izgleda tako. Ima ove kao... Piše na njoj Super Volumen maskara, Lush Princess. Imate i narančastu i zelenu. Ja imam sve tri, tako da one su meni... Stvarno pre dobre maskare i ne bih mijenjala ni zašto. Imamo ovu Maybellinovu New York maskaru, Lash Sensational maskara, koja je ista black, ovako, pakiranje gold, rose i crno, ovo ima natpis, tako da maskara je vrhunska, četkica je još bolja, ne gruda se, lijepo se to sve napravi i gleda to jako, jako lijepo. To bi bilo to od ovog videa, ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte i pretplatite se moj kanal i napišite dolje komentar. Želite li da napravim to svoje mišljenje od Anđeli, Nađi i od Baki Prase, jer ja volim znači svoje mišljenje o svemu tome, jer lajkujte za to video, da znam da napravim to, jer ja želim to da napravim. Napravim to, tako da, eto, do sljedećeg videa, čao!